Znaš kako, teško se gubi kad se teško zaradi. To jest. A lako se izgubi ako lako dođe. Baš gledam, vidim veliko imaju, ovo sve vaše. Ovo je sve što vidi sve. 36 duvuma, ali nije sve, znači moje pola je od ima zemlje, znači od tetke, jedne, druge, treće, četvrte. Mm-hmm. Od Amidža isto ima, to je to, znači što se tiče. Ja koristim tu zemlju. Aha, dali su ti na korištenje. Yes. To je to. A evo tvog malog. Ovo je moj. Mersiha. Drago mi je. Tako si. Presladak. On je tu, jel' tako, pomoć? Pa, kad se ide u školu, tu je sa mnom. Mm-hmm. Hoće da bude, hoće da ovako pomaže oko ovoga. Pa hoće, nema tu šta, što kaže, učimo ga. Još je, što kaže, malo za neke poslove, ali što može, može. Mm-hmm. Znači, ne plaši se ovako da se brine evo oko životinja? Pa ne plaši se, to je domaći dijete, nije to dijete iz Njemačke, što kaže. Ovdje su samo... To je samo janjeni, znači, ovdje. Koji se janji već, usjeća o janjine. Yeah. Ovo nam je malo ždrijebe, njega smo odhranili od jedan dan. Na flašicu. Ovo tamo? Da. Koliko već ima se? Njemu je 3 mjeseca. Navikla već na flašicu. To znači... A gdje mu je majka? Gdje sam u... Majka mu je uginula, to sam od jednog jarana dobio ga. Mislim, uzeo sam ga samo radi... Dobio sam ga džaba. Ali, samo sam ga uzeo da preživjeti, da probamo ga odhraniti, što kažem. Pored ovih koji se teko janjili, imaš još, jel' tako? Imamo tamo još 88 komada ovaca i ima 10 koza burskih. Znači, to su koze koji... Samo dva čovjeka, ja znači još jedan ima u prethodnom selu, znači u Raštanima, Đulaga jedan. On ima isto drži, ne znam više da ima ko ovdje kod nas. Kad si krenuo sa ovim svim? S ovim sam svim krenuo prije godinu dana, znači to od prošle godine, ovo sam sve znači napravili, znači ovo smo neki dan smo ovu štalu završili vam, nismo još završili, ide još 6 metara dole, duže. To je proširenje kapaciteta. Da, da ima za janjenje, za odvajanje, znači za sve ostalo, ko što kaže da je, da ima mjesta, prostor. A čime se ranije bavio, što se radio? Ranije sam imao, držao sam konje. Išli smo po onim štamparijadama, takmičili se ovo ono, i onda nema tu, nema para, nemaš, to ti je, držiš ga, nema posla, znači konj radi, džaba, znači leži džaba, da kažem, onaj, nemaš nikakvi korist od njega. I onda dosta sam mijenio konja, kupovu, daš bolje, još daš i prid za lošije konja, ko što kaže, znaš, ljudi su, ko što kaže, neiskreni, nepošteni, ne baš svi. Ali eto, što je tu je, ko što kažem. Nije se isplatilo, ali tamo? Jeste, to sam prodao, znači zamijenio za par ovaca. Od Peri Stevića iz Bijeljene, ovim putem ga pozdravljam. I eto, krenuo sam, ko što kaže, pa sad, Bože moj, do jedno 200 komada planiramo.
Šta misliš, hoće se ovo moći isplatiti, to se, ta zajednica ovi tu? Može, jer kod nas ima dobar posticaj, dobra je cijena janjadi. Aha. Znači, janjad možeš prodati koliko god hoćeš da imaš, možeš im prodati, znači, bez problema. Znači, jesi zbog toga odlučio da baš ovce nabaviš ili? Pa znaš kako, mnogi ne bi držali da nije tog posticaja, da nije to. Ima podršku, što najbitnije. Ona može sama sebe da hrani, znači posticajom, da tebe ostanu, kad ti ostanu janja, dobro je. Veći plus. Pogotovo, ja recimo idem na pašu s njima, puštam i na pašu, pasu dok je lijepo vrijeme, ne jedu gotovu hranu, eto, to je to. Znači pravo, i meso je kako treba, jel tako? I meso zdravo, je dobro, znači zdravo nemaš, ko što kaže, bez ikakvih problema, bez... Ovo su sad trenutne prinove, jel tako? Ovo su trenutne prinove, njima je po tri dana, onaj tamo ima jedan, on je stariji, znači, imaju na repoma, vidi se malo, to su tu kao gumice, postavljaju se da im otpadaju repovi, rep otpane, znači, to je bolje, bude čišća ovca, bude, što kaže, lakše se ganja s ovnom i tu. Znači, to je razlog taj što se gumica stavlja. Jeste. Primijetio sam da nijena ovca nema. To su janja Lidl Franc. To nije ove naše, ali tako? Ne, ova vrsta, nije. Koja je inače prisutna ovdje na našoj polici? Nije praminka, to nije praminka. Imam ja 5 praminki i tamo su u onoj drugoj štali. Ima li se kakve razlike među ovih ovaca i ovih klasičnih naših domaći? Ima, velika je razlika u mesu. Znači, ne može ono janje nikad biti, znači od 3 mjeseca i 4 mjeseca da bude 35 kila. Ko što može ovo, od 2 mjeseca bude, znači, evo vidiš janje, recimo evo ovo prvo što je gore, što staji. Njemu je, znači, sad treći dan, danas smo treći dan, znači, od ovce, znači, koja je prvo janje, jedno, znači, koje je, znači, prva janjad joj. I ona blizna, znači, ta dva su blizna, da. Mm-hmm. Kako se ovako, jel se smije uzeti ovo janje? Znači, smije, da se smije, upatit ću ovako što kaže, nije. Neće se buntat. Sad da ponesemo, jel? Evo, rogovi već. Izbolite taj. Boga mi je potežak. Jeste. Od tri dana ne može biti, znači, krupnije. Mislim, može ono, ne, ali to janje, znači, tri dana koje, znači, ne može biti od praminke janje nikako. Te težine, te kvaliteta mesa. Znači, neko voli praminku, ja praminku iskreno kažem, ne volim. Ne volim je što ona puno, ti moraš za njom ići hodat. Po 10-15 km danas. Zato i na bujaš nema kvalitete. Svako ima, ako što kaže, svoje. Neko voli ono, neko ono, to je to. Ja sam našao sebi, znači, Idel Franc je vrhova, znači, što se tiče ovaca za mene. I onda dva put se godišnje janje, donose dosta janjadi, znači pretežno dvojke budu, mlade ovce jedino koje su mlade, znači prva koja su janjad budu je po jedno janje, eto. A kako, za konja rekao ste bio je ono jedan dan, jel tako? Njega je, znači njegova mati je ga oždrijebila, je ga, znači samo jedan dan je, znači bilo staro kad sam ja došao po njega. Ona je uginula, znači majka mu je uginula i ja sam uzeo njega da ga odhranim, eto. Da ostane živo samo, ko što kaže. Jer vama sad, ko što kaže, ne treba sad da... Meni ne treba. Za rada i... Ma neće, ono nikad ništa ne raditi, ono će hoda s ovcama, znači da hoda s ovcama, znači neku... Atrakcija, ne? Jes, donio ga najviše, ko što kaže, radi djeci. I djeca se obradovala, ko što kaže, kad su ga vidjeli. To je bilo malo, znači, ovo je bosansko-brski konj, nije, znači... To neće biti, znači, veliko nešto. Aha. Sin reče da se on brine o konjima, jel? Jeste, on je ga hranio najviše. A plaši se, vada neće. Neće ništa, neće, nego misli da mu nosiš flašicu pa sve onaj glavu podiže. Mm. Jel ima ime, jeste mu dali ime? Hm? Ima, sin je dao ime, jel? To on može da kaže. Kako se zove ljubimac? Mira se zove. Jel se ti najviše brineš o konju? Šta mu donosiš ovdje? Mu donosiš hranu i to? Pa donosi mu mekinje, šrot, volima, sijena, eto. I najdraže ti ovdje, ali tako biti? Ja. A ovčice i koze, jel to? Jel se brineš o konji? Pa ja tu hranim njih. Jel voliš ovo? Hm? Volim. Znači ima ko babu za mijentu ovom. Sad trebamo i pomoć. Ovo je stali sad koze, jel tako? Ovo je stali koze i ovce. I ovce, aha. Da.
Mix. Pa mi kako, malo radi prostora, radi prostora. Evo su vam te burske koze. Aha. Znači, one su, njih imam 10 komada, skozne su sve treba, znači da se jare uskoro, znači. Njih sam uzeo, eto, što nema tu baš u nas, niko ne drži. I one se isto dva put godišnje jare, one nemaju mlijeka, znači za mužu nema, znači ona dok se ojari, znači ima, dok jare hrani, tad ima mlijeka. Tad i bude mlijeka, jeste, poslije nema. Kasnije nema, znači mlijeka nikako. A kako ove naše, evo, je li ovo na ovom, a... Ne, a, sve su burske, znači, ali aha, malo ima, znači, jedna ima malo kao da je umiješana, ona je tamo, znači nije baš prava. One su pretežno za meso, da, za ovako. Jeste. I eto što se množe, ajmo reći. Pa ja brzo se množi jer ona svaka baca dvoje, troje. Znači nije slabo koja, znači da jari. Slabo do jedno. Da bude jedno jari. I uglavnom tamo se ne ispaši ovo što vidimo, jeli? Što se tiče paše, znači ne puštam u tuđi odmah da kažem. Pretežno su njive, znači koje zovem vlasnika, nazovem ga, pitam, može, ne može, nikom ništa i to je to. Ne bi da s nekim imam problem, ko što kaže, radi bolje znači da držim i na jaslama, nego da s nekim se preporječim ili nešto tako. A dobro, pretežno slabo ono bude problem za ispašu, jel tako, slabo to? Pa ja, ja nema on sad, šta ima, nema sad od trave, ništa od ove, to mu trava propada, znači bez veze mu propada, znači može komodno, znači da ovca pase, da to je. Može se živit od ovog? Pa može se živit, samo treba radit da bi se moglo živit, jer ne možeš ti sjest u kući i motat prste i govorit, joj, nemam. Znači, ne možeš ni imat ako ne ustaneš. Ako se ne trudiš nečim. Mm. I onda moraš imat podršku neku. Ja imam podršku od žene, imam podršku od svoje matere. Znači, od svih, znači, svojih ukućana imam podršku. Dobro i to je to. Znači, cijela porodica praktički u ovom je. Ko je zašto zadužen onako? Je li vi najviše posla obavite ili... što se tiče posla... On je znači gazda, jel? Što se tiče posla, ja radim najviše za ovce, znači pripremamo sijeno i to. Žena što može pomoći, dijete što može pomoći, on recimo ljeti vozi nam traktor, mi tovarimo bale i to, znači pomogne što može. On vozi traktor? Da. Svaka čast, ozbiljno, koliko ti godina? Spravi čovjek. 9 godina mu je. Pa mašala, pa kako smi? Aj, mislim, ja sporu brzinu ubacim, imam traktor i on polako vozi. Kad sjedneš u traktor, ne bojiš se? Ne. Ma ti spravi, momčina. Svaka čast. Ja rekao da će imat ko zamijen. Svaka čast. Imamo još jednog sina, još jednu kćerku. Tamo su kod kuće. Stariji, jel pa? Mlađi. Mlađi. Mlađi su ovome. Znači, on je tu stari, on je glavni. On je glavni sad, za sad. Glavni majstor. A vi ste ovdje rodom odavde? Da, iz Palanki, znači. Pretežno, ima li još neko da ima ovo, osim tebe? Pa ima dosta ima ovdje komšija. Malo prije si pomenuo taj poticaj, pretpostavljam da ima još... Ima dosta njih koji drže i više ovaca, znači, pramenjike ima dosta komšija, drži... Nasko Lelić, pozdravljam i njega isto. Ima dosta ih, znači, koji drže Winterbeck, koji drže Idel Franc. Znači, bave se ljudi s stočarstvom, bave se, imaju dosta krava, imaju, mislim, drže stok. To je, ajmo reći, jedan malo jači izvor prihoda. Jest, malo jači, što kaže. Isplati se uglavnom, jel tako? Uglavnom isplati se. Neku ćemo naći računicu među njima, znači, ova godina nam je malo, što se tiče kukuruza, malo ne da, znači, bila je sušna, ja, bila je sušna godina. Bože dragi, mi smo sve u silažu inako samljali, znači sve ide. Skupla je hrana i to. Može li se to kalkulisati, to nešto? Znaš kako, ovce, što se tiče ovaca, one idu po paši, idu po tarupima, znači gdje je žito bilo, traži sama sebi, znači. Malo joj dodajemo, znači u silažu joj dodajemo mekinja, malo šrota i to je to. To je balans tako zvani. Ko što... Ne dodajemo nešto puno, ko što ljudi kažu, dajemo koncentrate, dajemo granule, dajemo neke vitamine i opet nema ovci. Znaš, jer dosta tih ovaca, šta, dođe pred janjenje, njemu debela ovca, ona se ne može, teško joj se ojanji, teško sve, znači, bolje ona da je malo mršavija, znači, a da imaš i zdravu ovcu, i zdrava janjad, i normalno živa janjad.
Znači, šta ti Halide kažeš na ovo? Bez komentara. Nešto nam dobacuje pa ja ne čujem pa moj, sam... Halide moj prijatelj, dugo vremena se znamo. Radili smo zajedno, radimo i danas dan kad treba njemu, kad treba meni, nije problem nikakav, znači... Evo, s obzirom da on više nema opcije, ali dođe ovako pomogni, onako iz želje. Moralna podrška bude, moralna, jel da, Halide? Možda poželi, evo, da daš. Dobro ne mene sam kao vidi. On to voli, voli. Vidiš da su... Dobre. Kerovi su oko njega, čim, znači... Treba meni, treba će mi za jedno dvije godine vaki čoban ko što je Halide. Da ima da čuva. Malo šali na Halido, vraćaj. Do duše, vi ne morate sad ići nigdje, ali tako dalje, ovdje imate sve i zemlje. Ne, ne idemo dalje nigdje sad. Trenutno, baš, ne baš daleko, mi tu smo, kilometar, kilometar i pol, znači, u krugu smo ovdje, znači. Mm-hmm. Širit ćeš kapacitet? A širit će se, one su sad, znači, ove ovdje su sve, znači, treba da se janje, znači, one su sve za janjenje. 500, neće ovdje. Štalu ćemo još proširivati tamo, onu drugu, i to je to. Ono veliki su to planovi kad opet skontaš. Znaš kako, malo je teže, kao da ne shvatite pogrešno, sam sam. Onda, evo, mi smo ovu štalu napravili, znači, malo mi Amidža pomogao, dva dana je bio. Znači, ono, resto smo ja i žena pravili ovdje, daj mi ono, dodaj ono, i sin, znači, ovaj ovdje. Znači, urovali smo, napravili smo, onu tamo smo isto, onu tamo smo još brzo napravili, onu smo za dva dana uradili. I tako da borimo se da opstanemo, ko što kaže, i to je to. Dobri su vam ovi čuvari. A dobri su. A on je najbolji. Što se tiče njih, ovdje ostaju, znači, da li ja otišao kući, da li otišao gdje, znači, ne, tu budu. Nemoj mi dirat noža, ne gledaj što si prodao. Ne, ne vrijeći korice. Nema veze, šta ću ja? A čekaj, to je bio, od njega sam nož kupio. Ovo sam uzeo od Halida nož. Za ovaj nož mi je, prevario me za ovaj nož, prodao mi za 50 maraka, uzeo mi 4 samo. Ima na njemu, znači, koja je godina, sve. Sve sa futrolom, tako. Nije, boga mi... Možda je futrola fuš. Žena je njegova poslala pismo, umotala u papir, a napisala pismo unutra. Dobro. I kako je smotala, ja vidio pismo, vidim ja da piše nešto. Kad rekao, Halide, nešto ovdje piše, viče, pa bolan, to je ona te poslala pismo. Ja rekao, gotovo je, sad ja se izda. Kako je to pismo bilo kad je nož uz njega došao? Pa dobro, vjerovatno je neka poruka, je pretpostavljam. Da li je bilo da Halidu skratimo? Neka je poruka, bila je sad, pretpostavljam. To će zakonje sam. Završi se sam, jel? Eto mene. Uglavnom, znači, posla ima, eto, nakon konja odlučili ste se za ovo da držite ovce i koze, eto, kako ste se u tome vidjeli? Jeste nekad ko mali onako čuvali možda? Jesmo čuvali, mi smo to prije se čuvalo, znači, čuvali smo i krave, čuvali smo i imali smo i, nismo imali dosta ovaca, znači, koju kozu, ko što kaže, imali smo kao djeca, znači, ko što i ovaj moj mali bio. Znači, čuvali, gubili smo, mi to prije ostavimo, ovdje smo, pa jabuke beremo, Bostan traži. Oni na svoju stranu, vi na svoju. Jaba, na, izgubiš, što traži. Jel si smjela doći kući kad se izgubi? Jesmo par, imam jedno, znači, u glavi, znači, još mi je ostalo, jednom smo kravu, znači, izgubili, našli smo je u komšije jednog u žitu, ona je se najela žitom, ide kući, znači, stomak je kuku, kaca. Naduhala se, ja. Jedva je ostala i živa, preživila je, ali dobro je, bilo davno baš, ali sjećam se, još imam sjećanje. To se baš ureže, takve situacije, to se ne može lako zaboraviti. Ne može, te scene, ko što kaže. Poslije toga nisi nikad izgubio ovdje kravu. Ali nismo, onda, znaš kako, najmanje sam ja i čuvu. Dvije su sestre, imam dvije sestre, jedna je udata u Srebrnik, a jedna je udata u Maočao, živi u Americi. I njih pozdravljam ovim putem. I zato je pozdravljam i njegovu djecu. Oni su najviše čuvali. Ja sam se izvlačio. Šta ja znam? Kako istina čaj kade, koliko je realno. Ovo nije sad kasno, ni reći. Pa ja malo sam se izvlačio, ko što kaže. Malo sam ja. Prošlo vrijeme, hajmo dalje. Išao u hodu, znači,
sa drugom djecom igrali se klihe, igrali se, brali orahe, znači nije moglo ostati od nas ništa prije, znači, a sad ova danas djeca neće to jabuki, neće kruške, neće ništa. Evo vidimo, vaš sin tu je opet, pokušavate onako da, da bare... Pokušavamo, pa vidit ćemo znači šta će biti. Druga su vremena. Školu uči, dobar je u školi, znači... Tako i treba. Pa ćemo vidjet, ko što kaže. Pa šta ti je bolje, ili škola, ili poljoprivreda? Da se baviš kad narasteš. Poljoprivredom, jel? Biću veterinar. A eto, no, pretpostavljao sam da je tu pitanje. Ja nešto u vezi životinja. Bravo. Injekcije. Mi pregleda kada ja. Eto, babo, treba će ti veterinar, zašto da ne? Kako babo ne pogubi, izgubio krava, da neće izgubiti uopće blizu. Neće. Pa dobro, koliko, nisam opretio, koliko imaš već vremena ovo? Godinu dana. Godinu dana, ako za godinu dana nije, neće. To je već prvi onaj, ispit je prošao. To jest, ali zatvorene su, vidiš da neko... Znaš kako, teško se gubi kad se teško zaradi. To jest, to jest. A lahko se izgubi ako lahko dođe. Brže znači, ode nekako, jest. Ono... Jest, znači... Odmah držiš labavo, znači dobio sam džaba, aljba, nije to ništa, ko što kaže, znaš. Svaka čast, uglavnom, eto, ovaj, hvala ti što si govorio za našu televiziju. Hvala i vama. Želimo ti puno sreće hvala u vama. Radu. Da budete zdravi, živi, svi. Da proširiš taman dol do one kruške, ono kruška beše dole. Pa nećemo do... Jabuka, šta je, ne vidim. Bar ćemo do pola doći. Doćemo do pola. Makar do pola. Do pola. Pa da mi opet dođemo da, da mi to zabilježimo, da pokažemo, evo... Nikakav problem nije. Hvala. Ja, živi, zdrav, bio, ja to pa se vidimo. I vi isto, hvala vam ti. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.